Evo nas, dragi naši gledalci, kao što sam već rekla, imamo gosta u studiju. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da ugostim talentovanog dečijeg pisca, ali i pisca koji ne ignoriše poeziju za odrasle, smo tako rekli. Stevan Milošević je danas sa nama. Stevane, dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, lep povod za tvoje gostovanje u našoj današnjoj emisiji. Ti si postigao veliki uspeh na konkursu u Republici Srpskoj. Da, to je bio konkurs međunarodnog karaktera u Mrkonjić gradu, dakle Republika Srpska. Poslao sam svoje radove 5 pesama, ako se ne varam, da, 5 pesama. I eto, posle nekog vremenskog perioda oni su me obavestili da je jedna od mojih pesama nagrađena 3. mesto. 5 pesama si poslao, i si očekivao malo više da će neka druga proći, ili si ovako bio siguran da je ovo onako najbolja pesma od svih? Pa nisam, jednostavno sam poslao, pa šta bude, da. Dobro, da li hoćeš da nam pročitaš pesmu pre nego što krenemo sa razgovorom, da znamo o čemu mi to govorimo? Pa u pitanju je, dakle, ljubavna poezija, pesma se zove Izgubljen deo, jer nekad nam zaista samo jedan deo, mali deo nečega nedostaje za sreću, zato i jeste ovo je suština života više u nekim sitnicama nego u nekim drugim stvarima. Što pesma i govori. Dakle, izgubljen deo. Jednom ćeš sama, negde u sebi, tražiti davno izgubljen deo, znajući da ti život bez njega ne može biti potpun i ceo. Sad želiš samo da budeš želja, duboki uzdah, vreteno strasti, kristalna čaša purpurnog vina, otmeni gutljaj opojnih slasti. Od poljubca tvog mnogo će jada iz muških srca bolno da teče, ali svaka će kap, kad vreme dođe, u hladnoj noći tebe da peče. Pečat od studa na tvojoj duši postaće cena svih tvojih čari. Videćeš tad, za sve što si bila, vreme ne ume mnogo da mari. Niko te takvu želeti neće, bar ne ovako, ko mnogi sada. Tražit ćeš opet, tražit ćeš isto, ali nećeš biti zauvek mlada. Saznaćeš onda, bez te lepote, kad život skine varljivi veo, da sve što srcu za sreću treba, jeste taj mali izgubljen deo. Stevane, ovo je zaista sjajno. Jako si lepo to interpretirao. U kojim trenucima je nastala ova pesma? Ne mogu sad tačno setim, ali mislim da sam bio negde u šetnji, onda inspiracija je došla sama po sebi. Krenuo, zapisao neku prvu skicu, pa onda drugu i tako dalje. I eto, sve dok se nije došlo do konačne skice pesme. Da li se iz ovih stihova krije neka posebna osoba? Da li ona namenjena nekoj posebnoj osobi ili jednostavno... Pa nema tu pravila, znate. Uh-huh. Jednostavno okruženi smo raznim dešavanjima, ne samo našim, sobstvenim, već ljudi, nekih drugih ljudi, onda sve to utiče na nas i u stvaranju i u razmišljanju, pa tako nastaju i pesme, tako nastaju i slike i prozni tekstovi. Mi smo se juče videli i snimali smo onako kraću verziju, prilog smo jedan uradili povodom nagrade koju si osvojio i ti si jako lepo govorio o ljubavi. Mislim da bi bilo lepo da nam ponovo kažeš šta za tebe predstavlja ljubav. Pa ne samo za mene. Kad pogledate, ljubav i sloboda su i tekako povezani, recimo. I mislim da su ljubav i sloboda suština ove života, pa I sam Bog je stvorio iz ljubavi čitav ovaj svet i nas ljude u njemu. Ako je to bila njegova pokretačka snaga, naravno da je to i naša. Naravno da je život bez ljubavi neki prazan, bezlični život, dok ljubav itekako daje smisla i suštinu životu. To je kao neka vrsta začina koja i tekako dovodi život do svog smisla.
A ti si prvenstveno deči pesnik, ali sa druge strane, evo, i ljubavnu poeziju preferiraš, pa gde se onako bolje snalaziš, šta više voliš da pišeš? Pa sad, meni, ja više uvek volim da pišem poeziju za decu, jer je radim na jedan šaljiv način, pa eto, nasmejem i sebe, nasmejem i druge. E sad, kao što sam rekao juče, ako u nekom trenutku dođe do inspiracije, nešto kad je vezano za odrasle, ja to ne mogu da ignorišem, zapišem i eto. Nema tu pravila, nema tu granice, ja sam strogo dečji pisac i sada imun sam na sve ostalo što nema veze sa decom. Pa ne, mislim, svi smo mi ljudska bića, niko nas nema neko dugme gde može potpuno da se isključi iz nečega, tako da sam i ja kao i mnogi drugi ljudi podložan na sve što se događa oko mene i to jasno primetim i iskažem u svojim pesmama. Evo, već smo na početku rekli da si postigao veliki uspeh. Dakle, ovo je međunarodni konkurs gde su mogli da se prijave učesnici iz svih zemalja bivše Jugoslavije, je li tako? Pa da, jeste. Koliko tebi znači ovo priznanje? Nije mala stvar među toliko pesama i među toliko kandidata osvojiti treće mesto? Pa svakako da nije, ali ja posmatram to na sledeći način. Meni je to opet neka vrsta pokazatelja da ovo što radim, radim dobro i da dam još veći maksimum. Dakle, ne zbog nagrada, nego prosto želim da budem dobar u onome što radim. I to je to, vrlo prosto. Kada si ti prepoznao kod sebe da ćeš se evo malo ozbiljnije baviti ovim? Rekla bih da pišeš od malena. Da, pa prvi neki koraci su u osnovnoj školi kao i kod većine dece i eto, to je posle išlo svojim tokom. U srednjoj školi nisam nešto preterano pisao, krenulo je ponovo nešto na fakultetu i eto, sad sam tu gde jesam. Vrlo je važno, naravno, ja uvek to napomenem, što je i sam naš Bora Stanković rekao u jednom intervju novinaru, emocije su te koje stvaraju umetnička dela, a inteligencija nam pomaže samo da razumemo ono što smo sa emocijama stvorili. I mislim da su ta neka sposobnost razvijati tu neku emotivnu inteligenciju jeste svakako veoma bitna u pisanju. Takođe je bitno i čitati, bogatiti leksiku kako u poeziji za decu, tako i u poeziji za odrasle. I eto, sve to kada se namesti, mislim da pisanje poezije i tekako dolazi do izražaja. Ili pisanje nekog proznog teksta, nebitno. Da sve ovo nije šala i da nije nešto prolazno u tvom životu, potvrđuje i tvoja prva poema koju si... Da, prva poema, Legenda o Leptirovom srcu, koja je izašla iz štampe prošle godine. Promocija je bila negde u decembru, ako se ne varam. Bilo je lepo, bilo je zanimljivo, eto, deci se dopala, neki ljudi isto koji su je pročitali, takođe im se dopala, meni je drago zbog toga. Eto, sad spremam i drugu knjigu za koju se nadam da ću gledati svetlost dana ove godine. E sad vidjet ćemo, knjiga, dakle, u pitanju je zbirka pesama za decu, Aždaja napušta bajku. Isto jedan zanimljiv i vedri prikaz detinjstva, šaljiv, ne samo za decu, već i za odrasle. I eto, ja se nadam da će sve biti na kraju kako treba. Meni su, što se tiče ove zbirke, a što se tiče recenzije, odnosno prikaza, pomogli naši vrsni pesnici za decu. Ja bih im se i zahvalio ovim putem. U pitanju je Pero Zubac, koji je bio jako, jako srećan kada je pročitao knjigu i zaista se obradovao, što raduje i mene. Takođe, u pitanju je i naš deči pesnik Vlasta Cenić, inače i profesor srpskog jezika i jedan od urednika i saradnika najpoznatijeg dečeg časopisa u našoj zemlji, Vitez, kao i
naš pesnik Tode Nikoletić, koji je vrstan ne samo u pesmama, već i u dramama za decu. I eto, svi oni su bili prijatno iznenađeni i oduševljeni pesmama u toj zbirci i želeli su da napišu nešto o njoj. Dobro, koliko tebi znače komentari takvih ljudi? Pa svakako, mislim, to su ipak neki ljudi koji čitav svoj život su posvetili stvaralaštvu za decu i koji su i tekako i priznati u našim književnim krugovima i svakako da kad vam dođe neka pozitivna kritika od takvih ljudi koji se bave time, to vama godi u smislu da i tekako pomaže u afirmaciji i svemu ostalo. Od koga učiš da pišeš? Od koga kradeš te neke fore, neke trikove? Pa, znate šta... Sa kim se poistovećuješ? Da li ima zapravo toga? Pa, znate šta, ja nekako se trudim da budem savremeni pesnik za decu. Trudim se da budem što više svoj. E sad, svakako da možda negdje i dođe do poklapanja, jer mnoge su stvari opevane od mnogih, ali svakako da postoji neke stvari gde se trudim da budem što je više moguće svoj, da pružim nešto novo, nešto drugačije deci, pa sad koliko u tome uspevam, vidjet ćemo. Dobro, ili se sećaš ili onako u glavi imaš sada ovog trenutka neke deče stihove koji su ti posebno dragi, bitni? Rekao si da ima tu i šaljivih elemenata. Pa ima, da, to je u pitanju i šaljiva i ljubavna deča poezija, nešto maštovito, nešto bajkovito, kao što je i pesma po kojoj nosi izbirka ime Aš daje napošta bajku, koja ona je rešila da napošti bajku jer ona želi da nađe ljubav svog života i tako dalje i tako bliže. Onda neretko se nađu i religiozne teme u poeziji za decu, pošto sam i sam veroučitelj, i onda naravno da to stavi negde trag u meni, pa pišem religiozne pesme ne samo za odrasle, već i za decu. I sad, koja mi je posebno draga? Pa, ne znam, znači, eto, ja, sve su mi nekako dragi. To je isto ko majku kad pitaju koje ti dajte najdraže. Pa dobro, znači, da, sve su mi nekako drage i vidim da ih deca lepo prihvataju, jer ja ih tako ponekad, da tako kažem, testiram na njima i onda vidim njihovu reakciju. Onda znam da li je to dobro ili nije. Bilo nekada situacije neke da dete da neku kritiku vezano za pesmu, moglo je to ovako drugačije, ili da ti da neku sugestiju, jel prihvataš kritike tih malih čitalaca? Pa svakako, zašto da ne oni? Deca su ipak najiskrenija. Pa i najiskrenija i najmaštovitija. Vidite, sam i kao nastavnik, recimo, verske nastave, a i ranije sam bio učitelj u privatnom školskom boravku, jeste naučio sam jednu stvar, a to je da sam ja mnogo više naučio od njihovih pitanja, a oni od mojih odgovora. Jer često njihova pitanja su bila vezana za neki ugao, za neki pogled na svet koji je meni možda u tom trenutku bio stran. I sad i ja sam se koliko puta sam zapitao, aha, pa jeste, to možda može i ovako. I zaista, eto, to bih tako definisao, da sam ja naučio mnogo više njihovih pitanja, a oni od mojih odgovora. A što se tiče poezije, svakako i kritika i mišljenje su uvek dobrodošli. Tako je. A s obzirom da radiš sa decom kao nastavnik veronauke, sigurna sam da svakodnevno u radu sa njima osluškuješ njihove misli, kako razmišljaju, kako maštaju, koliko su kreativni, pa da li možda to primenjuješ kasnije u svojim novim pesmama? Da li ti daju ideje, motivaciju za nešto novo? Pa naravno, ja se sećam jednog detalja, kad inače sam imao čas sa prvim razredom i sad dolazi do mene dvojčica sva uplakana. Ja je pitam, a zove se Lena?
ja je pitam, pa Lena, šta je bilo, u čemu je problem? On kaže, učitelju, tamo na zidu, pored moje klupe, piše Lena voli Dušana, a ja ga ne volim. I onda mi to isto da neku inspiraciju ili ideju za pesmu, eto, iz tih nekih situacija. Pa je bio tu jedan đak koji se non stop žalio na mozak, kako njega mozak ne sluša, i onda otuda i pesma koju sam napisao, Mozgobolja, dakle sve te neke interesantne stvari koje se vezuju za njih, jer mora čovjek oslušnuti da bi ipak prepoznao neku vrstu ideje. Kažu da pravi umetnici u sebi nose neku tugu i da se stvaraju bolja dela kad onako setna osjećanja pesnik, umetnik, slikar, bilo koji ima u sebi. Da li je to slučaj sa tobom? Pa ne znam. Ono što mogu da kažem jeste da svakako ima utice i sreće i tuga. Sad, koje veće, sad ne znam, bitno je osjećati nešto, bitno je prepoznati emocije, bitno je negovati emocije. I verujem da će to dovesti do jednakog ishoda, da li je to sreća, tuga, zadovoljstvo ili nezadovoljstvo. Recimo, moja neka načela životna su, jeste revolucionarne prirode, i neretko se u mojoj poeziji za odrasle i sreće taj neki revolucionarni čin u pesmama. Pa imate negde revoluciju, imate negde ljubav, imate negde filosofiju, dakle pomalo od svega, što bi se reklo. Pomenuo si da trenutno radiš na pripremi nove zbirke pesama, a Ždaja napušta bajku. Dokle si stiglo sa tim, kako je to zamišljeno, koliko pesama će imati zbirka, koliko si već uradio? Pa ne znam, ako se ne varam, zbirka pesama ima 40. Tako si ti predvideo? Da, mislim, ali to će do čina, do krajnjeg čina možda biti više, možda biti manje. U svakom slučaju, rukopis je spreman zajedno sa književnim prikazima naših pesnika, pa ja se nadam da ću uspeti ove godine da realizujem taj neki projekat i to neko štampanje knjige, eto, možda i uz pomoć grada, pa vidjet ćemo. Pa evo, ovo je prilika da svi oni koji treba da prepoznaju talenat i pomognu talentovanim mladim ljudima, ja se nadam da sada slušaju ovaj razgovor i da će ti izaći u susret u tom finansijskom delu, jer je to vrlo bitan moment da bi bilo šta moglo da se uradi. Pa jeste, ja se nadam, jer ipak, kao što mnogi kažu, za umetnost se živi, ali od umetnosti se ne živi. I sve ovo što se radi, dakle, u polju umetnosti uopšte, jeste svakako nekako duhovno ispunjuje i stvaraoca i onoga koji, recimo, čita tu umetnost, ako je u pitanju proza ili poezija. E, a kad smo već proze, jesi se to probao možda ili isključio poezija? Imam neke kratke priče za decu, ali meni je nekako proza ponekad i nekako me ne privlači, jer mislim da sva ona životna bura stavljena u neki kraći književni prikaz kao što je poezija je nešto što mene mnogo više privlači od proze, jer proza ume nekad da mi bude čak i dosadna. Zbog toga volim poeziju, pa nije džaba ni Jovan Jovanović Zmaj rekao, jeste Bog, ima sina, to je Gospod Isus Hristos, ali ima i kćer, a kćer je poezija. I zaista mislim da meni je važnost poezije i značaj poezije nekako mnogo veći, mada, recimo, ne zato što sam iz Vranja, recimo, i zato što sam poštovalac književnog dela Bore Stanković, ali svakako retki su tako prozni tekstovi gde je bukvalno, mislim, svako
skoro svako delo Bore Stanković jeste neki poetski prikaz u prozi. I to je ono što vas dotakne, te neke emocije. Zašto? Zato što su vrlo jake te neke emocije u njegovim delima i zato što u njegovim delima možemo vidjeti zaista poetski prikaz života mladih, nesrećno zaljubljenih ljudi i tako dalje. Eto, to je nešto što je retko u prozi. A kroz ovu našu emisiju mi smo promovisali dosta talentovanih mladih ljudi. Svi su nekako prošli kroz ovaj naš studio, kroz naš jutarnji program, pričali smo o svemu, ali stičem utisak da si ti onako baš ozbiljno zakoračio u svet poezije i pisanja i rekla bih da nećeš stati, nego da će ovo možda biti čak i neko tvoje životno opredeljenje, da ćeš se ozbiljnije posvetiti svemu ovome. Pa kakva je tvoja vizija, kako ti sebe vidiš recimo za nekih 10 godina? Pa ne znam, ajde prvo neka bude i sutra. Pa svakako volio bih da vidim sebe kao osobu koja se i dalje bavi poezijom, jer to mi godi, jer to mi prija. Jednostavno se osjećam lepo dok to radim. Jednostavno mi prija kada se i drugi osjećaju lepo dok čitaju ono što sam radio. I to je to, pa sad vidjet ćemo. Vreme će na kraju kazati, jer ipak sve je moguće u životu. Evo, ja pri kraju našeg razgovora želim da ti čestitam na priznanju koje si dobio nedavno. Sigurna sam da će ih biti još i hvala ti na gostovanju i vremenu koje si posvetio nama. Ili želiš na kraju nešto da kažeš, da poručiš nekome nešto, da pozdraviš nekoga? Pa ne znam, eto, ja bih voleo da grad nekada isplanira i neku vrstu manifestacije za mlade ljude koji se bave ne samo poezijom, već i prozom, slikarstvom, pa da eto, ti mladi ljudi, eto, nedavno je bila stihija u jednom kafiću Rif pod organizacijom Nemanje Stojkovića i Ivana Marinkovića, gde se promovisao mladi krug stvaraoca poezije kroz uobičajeno recitovanje i slam prikaza. Pa eto, zašto da ne nekada u saradnji sa gradom da se sve to omasovi, da se jednostavno mladi ljudi pozovu, svi oni koji stvaraju, i da iz to nekog druženja proiziđe neka vrsta tradicije koja će postati u našem gradu, a koja će se odnositi za negovanje stvaralaštva mladih ljudi, kako u poeziji, tako i u prozi, slikarstvu, muzici i tako dalje. Eto, ja se nadam tome. Odlična ideja i lepa poruka za kraj našeg razgovora. Ja se nadam da će ovo što si sada na kraju rekao doći do onih do koga treba doći. Hvala ti još jednom na gostovanju. Hvala vama na pozivu. I vidjet ćemo se ponovo, sasvim sam sigurna u to. Poštovani gledalci, ime Stevana Miloševića će sigurno biti poznato u budućem periodu i tek će se čuti za njega.